Za gradsko postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda urađena je studija izvodljivosti, analiza vodovodne i kanalizacione mreže, snimanje šahti, izabrana je i lokacija. Ono što bi trebalo da usledi je potpisivanje ugovora. U opciji je nekoliko modela finansiranja ovog projekta, kaže gradonačelnik Vladan Vasić. Mi već neko vreme, kao što pirotska javnost zna, pregovaramo sa Nemačkom razvojnom bankom KfW o finansiranju projekta za postrojenje i za prečišćavanje otpadnih voda. Najpovoljnije je da bude skoro sve 100% donacije, najmanje povoljan je da bude 50% donacija, 50% neke pozajmice ili kredita. Ja bih voleo da bude sredina, da bude 70% donacije, 30% kredita, ali vidjet ćemo šta će nam Ministarstvo finansija s obzirom da oni vode ceo taj postupak predložiti. Ono što u ovom trenutku znamo je da je taj kredit zaista vrlo povoljan, na 15 godina se daje, 5 godina je grace period i samo 0,6% je godišnje kamate. Dakle, to nije kredit, to je zaista pozajmica, pored toga minimum po ova tri modela će biti 50% donacije. Tako da je to više nego povoljan aranžman da bi Pirot dobio postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, što bi ga zaista svrstalo bi naš grad u rang ekoloških gradova, jer od tog trenutka zaista nijedan vodotok nizvodno od Pirota ne bi zagađivao. Procenjena vrednost je 15 miliona evra, a investicijom je predviđena i izgradnja postrojenja za sušenje mulja. Taj mulj koji je ostatak od postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda ćemo naknadno prebacivati u kompostanu i tu dolazimo do drugog projekata koji je u pregovorima sa Ministarstvom za zaštitu životne sredine, koji je takođe uvršten u spisak projekata koje bi finansirala Evropska unija, a to je izgradnja kompostane i dogradnja novog dela deponije. Projekat kompostane je negde oko 3 miliona eura, a projekat dogradnje deponije je skoro 3, 2,5-3. To su ogromne iznosi novca koji mi pregovaramo i zalažemo se već nekoliko godina i na kraju ćemo, ja mislim, i ostvariti i sa Ministarstvom financija, Ministarstvom zaštite životne sredine, Ministarstvom energetike, KfW bankom, Evropskom unijom. A to znači donaciju ukupne vrednosti tri projekta oko 21 milion evra, odnosno 1,4 puta više od jednogodišnjeg gradskog budžeta.